Ne znam,
Ты там умеришь? Ты там нет нас. А Катя там била. Да. Ja sam, ne, imam ti bila pritaka. Na stranu,
sala. Ja sam pola. Ja ti što je napisao. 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 Ja ti što je
Onda mi je, pa to, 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 pa to
stavi se ulogu, Svetog Pavla i napiši šta si prošao. Ja otišla na Wikipediju, kako piše na Wikipediji, sam promijela u prvo lice, ja sam to i to, zovem se taj, pa mislim, bio sam tu i tu, pa zvoni i poslala u godinama. Koliko shvatili te predstavljaju? Morali su napraviti. Crtaj. Pero, dođi, Pero.
Luka, ne digniš mi gore, ajde. Super! Ona ne znači da je. Juhe,
Pa ne! Neno, a mama ima ove, pao, cigare, to nisu ove prave. Za to ne vredi. Gore i od Karla i od Marka. Slične su. Sve tri. Sve isto. I to mi se desilo tri puta te godine. Pa svi ste se nadali. Bole će da hodnu. Mama, je li uvijek ću bude na vašu nogu? On će ona tebe baš mora pratiti. Fino, ajmo malo širine. Jeste ti moj brat urodi? Ti sestra? U svjetskom. A Iva? Zašto? Šta? Zašto ti sestra urodi? A zašto je ovo? No, jel ti možeš da ne pričaš 5 minuta? Broj ima. Ne? Petre, niti krenemo iz štara, da mora. Šok, da ona nije prestala. Satno. Nešto ništa ima. Krva, mlade dobila, da se više skoncentrirati. Znači, radi ugasi. Jedino Čepiće za uši. Blogerice, to su ti sve buduće blogerice. Ajde, ajde. E, tu je Marko bio kad je bio mali. Šta je? Koji ja, brbljava. Brbljava. Pa sad onda. A da bi je. Da, da. Brbljava, ne gazi se, evo. Da. Ti si isto ono. Ajmo i da ti se vam! To je učiteljica, ma učiteljica iz Hrvatske. A, učiteljica iz Hrvatske. Pa ne ide u nijedno sad je na praznicima. A još danas godina. U stvari ima je danas godina. A ne, moj tata. Može. Ajde, jedan. Upiše na plaćama. Ja sam glada. Brava. Gde frontijetu? Na ogonu će isto što gore. Ostavi se gore. Ej! Pa da ga gledam. Čih. Ti makar imaš jednu. Ti hoćeš jednu. Ti hoćeš jednu. Ti hoćeš jednu.
Oci! Bravo.
Ne, on se već neće reći da nisu sve pored dvije utakmice. Mi ne baš bili tako dobar klub da nemamo tako dobar. Trener, ali ovo je bilo zaleđe, molim vas lijepo da vratite. Kao, vidite. Idemo,
Ma,
Ja,
Kupao sam cijeli dan, došao sam kupao sad, sad malo zmorio. Ostani gore, ajmo ostani gore! Uze svoga. Sebo čovjeka, sebo. Luka, Luka, vidi ga. Uši gore, nešto sam nešto. Liži, Nino. Kad je utakmica? Idući petak.
cijela familija. Takže ja dječak s nekim govorim. I mi hore u Šuriku, izgledam jedan. Što se radimo na neke vreće za smećanje, sad je gotovo u krovu. Oni su na poljetu na smola i oni imaju to ne znam. Pa što učinu se? Ono obitelji ne zbogu. Samo oni imaju one rasadnike u grodovima. Pa znam. Pa dobro, pa dobro. Dvije greške napraviš odjedno! Dokta ti lota te strane vratit će se idu pravi! Nije mogo puti na stranu i odigraj! Druga greška! Kako će se bezvede? Mami, kad je bilo kličenje, ženo ti kličiš ovaj dol, to je bilo kličenje. Ajde, do kraja! Ne, meni je ovaj bio super, ali te će onak stalo je tri dana. A i ovaj bilo ti tri dana. Osta, osta! Ja ne znam da su mi. Lijepo ju zoveš. Ovako stoji gol. Znaš da je golman u tim i golu kad je reći. Na veru. Ivo je tva. Pa mene ne znam. Kad bi bilo logično da se kreći, najmoj. U bilo, sad opet. Loptu, samo loptu gledaj!
Thank you.
Thank you.